Ok, ljudi, vrijeme je za prvi vlog u 2021. godini. Danas je 31.12. Ja ovo snimam danas. dolazi nam Bija i Zlatan za novu godinu, a Mira priprema razno razna jela. A ja ću vam pokazati kako izgleda naš novogodišnji dan ove godine. Prije toga ću vam pokazati paketiće koje sam dobio sada od još svojih partnera i prijatelja. Jedan od tih paketića je, evo ja sam ga već rasformirao i snimao za Instagram, ali jedan od njih je Eti čokoladice koja kaže da ova godina je bila puna izazova. Neću da se fokusira naravno. Hoćeš li sad lutko? Nećeš ni sad? Evo sad hoćeš. I zato se radujemo novoj koja dolazi. Za slad je sa Eti društvom. Svako od tvojih najbližih pomoći će pronaći će svog favorita. Uživaj u najčokoladnijem okusu. Jer u najluđoj noći kalorije se ne broje. Malo sutra. Hvala puno Eti. Pogledajte kako je lijepo branded agencija napravila paketić. Uši. Divno. Gingerbread. Ova igračkica. I puno Eti čokoladica koje ću ja proslijediti dalje onima koji će koji se ne debljaju. Ali ja se sjećam, sad sam pričao to iz osnovne škole, da sam ovu čokoladicu, odnosno ove keksiće najviše jeo na velikim odmorima. Tako da lijepa sjećanja me vežu za ovo i za druženje sa mojim društvom tada. Dobro, sad ću vam pokazati drugi paketić koji je stigao i onda moram da palim dalje. Evo ga, tu je. U ljudi, gdje sam vas stavio dole, ali nemam gdje drugo. Izvinjavam se ukoliko to nije dobro, ali evo, opet snimam za Instagram nešto. Dobro, da upalimo blic. S druge strane, ljudi, dobio sam nešto od, vidite kako je lijepo upakovano, od i-novina. Sad ćemo vidjeti šta su to oni spakovali. Nemam pojma ovdje iskreno šta se nalazi, samo znam da su me neki dan, da me neki dan kontaktirala ekipa i da bi mi voljeli nešto poslati. Okej. Okay. Sunny Bone Stylish Mask. Ok, cool. Evo ja ovo snimam i za vlog. Cool. Super, hvala vam puno, divno. Very nice. Eto ljudi moji dragi. Aha, ima i čestitka. Dobro, divno. Hvala puno i novine. Eto ljudi moji dragi, odoh da se vidim sa rodicom. I da završam neke stvari pa se čujemo malo kasnije. Ok ljudi, nakon duge patnje sam postavio i našao dva rama koje odgovaraju za ove dvije sličice. Tako da ovako to izgleda u ovom momentu. Još moram skinuti ovo ovdje čudo. I uskoro mi dolaze ovdje police i sakriva se ova cijev. Tako da ću vam to pokazati kad bude gotovo. Tako da... Very cool, okači.nazid na Instagramu se zovu ovi. Da vam pokažem što sam još kupio danas. Kupio sam ovaj šal na sniženju. Mislim da je very nice. Ovdje se ovo izvuklo, ali sam rekao mi jer hajde nema veze. Potom kupio sam ovu kožnu jaknu. Mislim da je jako dobra, univerzalna i uvijek se može nositi. Cijena je bila 199, ja sam platio za 79 i kupio sam, naravno, bolesnik, još jednu jaknu. Strašno, nova godina nikako ne sjeda meni jer kupio sam još nešto. Ljudi moji dragi, ali mislim da je slatka ova ovdje. Nastavak na moj krevet iste je dužine, tako da mislim da lijepo izgleda. Nije bilo strašno skupo, kupio sam je u Isku. Od bambusa je, evo vidite ovo dole. Mislim da je sve ukupno jako lijepo, pa mi pišite kako se i vama sviđa ovo. I to je otprilike to. Nemam više šta pokazati.
Odah, neću negdje zapravo, što vidite, ovdje radim, nova godina, kako se mi je upomeni, nekako sjaj neki, uglavnom nova godina mi počinje kad završim posao, tako da odo da radim, da završim sve i da sam onda fraj, sutra sigurno prvog neću raditi ništa, nego malo odmoriti, pa tako da to mi je otprilike to. Šaljem vam pozdrave, ja imam se malo kasnije. Aj, čao. Vidite ko je došao. Kako si rekla? Zlatane, prvo, šuti Bona. Prvo, Zlatane, šta, ko te pozdravlja neki dan, a? Kad si nam rekao. A, dobro, neke dvije ženske curi. U bolnici, jel? Ja. Eto, pozdravim. O, ali vidite sad ovo, evo i Bija je pristala da se snima. Ljubi, dragi, šta smo dobili za novu godinu? Ja, paketiće. Hajde da vidimo šta ja si dobila. Ja i Zmaja, gledam. Da vidimo. Dobro. Moje. Mhm. I tu tvoje, aha, dobro, dobro. Stani, Bona, nemoj mrdat tako, polako. Dobro, sad čekaj, nešto mi prljava kamera. Jebi ga. Ajde, nemoj psovat, dobro, odlično. Dobro, sad ovdje neku kozmetiku. Ja. Dobro. Kozmetika, kozmetika, kika. Kika. Dobro. Aha, dobro. Jesi probala to? A čekaj, Raja, to je moj novi klijent. A ovo? O! To je glavno! To je glavno, to je za kašiku, na kašiku. Opa! Wow, bravo. Super, dobro, još. Lutke, drage, kako su oni nama pomoći. Jest, jest, to je Amira od Zlatana. To je Amira od Zlatana, mog prijatelja, stavila. Dobro, super. Ma svašta smo dobili. Dobro, super. Ima brašna. Ima brašna. A šta je ovo ovdje? Jesu to zdjele one? Opa! To je tatnica neka, da ti otvorim. Sve to je fino, ali brašna, ulja, soli treba. Čekaj, čekaj, već najce. A gdje vam je Amira od dala kakvih para? Jebo! O, šta će vam... Slušaj, bolje da je para! Para po marku jedu. Bolje da je para nego ovi naprdića. Super, super. Opa, rabija. Ali te, kako se to kaže, jetrva. Sve je moja žena materijalista. Ne, ne, čekaj. Šta je tebi da? Zao. Zlaova. Ma nisam, ja sam njoj Amra. Zlaova. Ja sam njoj Amra. On pita šta? Zlaova, Zlaova, dobro. Opa. Ne znaš šta je Zlaova, ne znam ja šta je Zlaova. Kako je to ona mi rekla? Ona rekla, Bovan. Ona rekla, ha? Nije Zlaova, nego Zlaova. Čovjekova četra, ovo su nas počastili Mirza i Amra za novu. Nije, to je Amira, Boga mi sama počastila. Amira sam tu sama. O, Lutka draga. A moji pokloni tek slijede. Znači, ja te ćemo dobiti. Znači, ti povijem ćemo dobiti. Guzicu. Dobro. Šta će vam i guzice jednu? Imaš svoju. Čekaj, dajce. Dobro. Imaj već jednu guzicu. Ajde. O, majko moja. Eto, Rabija, hvala mi. Svaka čas, hvala. E, odoh ja sad po svoje. Ne budete zdravi živi. Slušaj, odoh ja sad po svoje. Idi pa te čekam. Sada poklon, isto li kafe? Eh, dobro, jeste spremni? Jesmo, ajde. Nemo mi glavi. Slušaj, kažem, ja čujem Zlatana, kaže on, pa nisam vam nije ništa piće za uši donijeli. Nisam milo pokazala, ruš. Čekaj, čekaj. Dobro. Ali ja sutra pingo da kupim. Kiko, kiko. Ajde, vala, to uvijek treba. Odlično. Hajde, jeste spremni sad za moje poklone? Jesmo spremni? Uvijek smo spremni. Znači, slušaj, ovo je Kesije iz Zlatanovo i tvoje Rabija. Znam. Hajde, evo. Šta je ovo? Aha, vidite ovo. Šta je ovo? To je Zlajna. Aha. Zlatan? Dobro. Pokaži ti. Šta je ovo? Pokaži. Moja firma, kovjerta. Ovo ti. Sad nas kupuješ, ovdje? Aha. Hvala Mirza. Ne pomiriš i kakav je. Čekaj, vidim kako je ovo. Ajde, ljudi. Ovo smo počašćeli. Ko nikad. A? Jel dobro? Ne pokazuj koliko je. Ne pokazuj, ne. Čekaj. Nemoj pokazati. Ne pokazuj. Može pokazati što fali. Ne može to. Čekaj da vidim da pokazati kako će ovo. Super, super. Moram naći. Ovako. Vidio ove seljanke. Pa moram naći. Seljanko. Ovako. Gdje, kako? Zalijepim. Jao.
Pa ne može, zalijepi. Ne mogu, nemam dovoljno ruku, ali hajde. Pa ne može, Mirza, moraš. Ne, ovako ovo odlijepiš, bo nas dva. Ne može, ne imam nokte. Treba je sa barom, neću sitnica. Ajde, neću, ne treba. Čekaj, čekaj. Evo, evo, evo. To je tek limitirana kolekcija iz Zare, samo da znaš, Rabija. O, Zara. Mm-hmm. Ja više nijem češta staju šibice. Ljudi, Zara. Hajde, da vidimo kako mirše. Da vidim bio kako mirše. Oh. Aha. Ekstra. Ekstrica. Sad će vam reći što i nisi imen. Sad će vam reći što nisi imen, jej. Tačno je znam. Pa pička ti mater. Ne, ne, sam rekao. Hvala mir za zdravi živio. Nemo ja ništa, ne bih. Sada, sada. Da vidim, da vidim kako mirše. To je prije proti komara sam. Super je to. Tu bio komarca. To je super. Da vam se sve želje ispunio. E, hvala lijepo. Ovdje s druge strane, Amira je napravila ovu, bože oprosti, katastrofu, mlijeka. Nisam mlijeka. Ovo vam je pil za oblasti. Ovo je najbolji pil. Samo da znaš da te prate neki moji... Ko? Pozdravi ih odmah. Pozdravi, Rabija, ko? Ono sam bio i kod njih. Maja! Maja mi je rekla da prati. Eto, pozdrav za Maju. Zato mi je neko pričao, neko muško, ne znam ja. Ko ti je, kaže onaj? Ma idemo pustiti na kontanu. Ćao Majo! Eto, čao Majo, čao si! Kako je Mirza i Amira? Apsolutno! Pozdravljamo te, Majo! Majo! Ja kako loše izgledam. Evo Majo, mahanje! Stani, Majo, loše izgledam. Ali, čao Majo. Daš ti malo da se namirišeš, Majo? Zara! Eto, pozdrav svom narodu svoje planete. Svoje planete, zemlje, svima pozdrav. Pozdrav. A, ljudi dragi, kasnije ćemo se malo snimati, ja sad od dalje. Sveta nova godina. Pa nije još. Tek je 5:15. A dobro, to je već gotovo za 4. Ja, ja, ja. A, vidi, vidi. Grmanji došli. Grmanji došli. O, e, ti si glavni grmalj. A, mi ti zlaje. Vidi, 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 vidi. Joj, jebote, a, vidi, sve psuju. Valjao mi slika. Da, evo vam, hajde, otvori vrata. A, mi ti zlaje, vam sam. Neću. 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 Daj telefon. Neću. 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 Drži, hajde, hajde, hajde. Kaže, mi smarač. Hajde, hajde, stani. Hajde, smarač, to grupa smarač, hajde. Jao, što ti je prlja mobitel, majko. Hajde, učeo. A vi tam pantola iza, daj malo, bom, pomjerite se fino. Tega ovdje malo. Nemojte mi taj ciganu tako. Hajde, dobro, hajde. Jesi, dosta, hajde. Oho! Joj, Zlata, vidite, ljudi, Zlata nese u debljo. Čekaj, da ovo može. Pa što hoćeš, bom? Čekaj, sam vidit ću tijelo kad budeš... 65 godina, kako ti? Ja tamo, ali jesu. Jesu krivo. Ajde, jesu krivo. Ne imam 100 kila. Jesu krivo. Jesu krivo. Jesu krivo. Jesu krivo. Jesu krivo. Vi ćeš kad budeš ti. Jesu krivo, Rabija. 20 godina, jesu krivo. Jesu krivo. Jesu krivo. Jesu krivo. Jesu krivo. Vidi, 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 E, Amra! Koliko je godina? Koliko ti je godina? Pa koliko mi je godina? Pa mi kažeš, nisam ja star. Ko nije star? Ti! Pa ja sam džetunu, nisam star. Al kad ti ja kažem star, ti kažeš nisam ja star. Pa ja sam još star, E, dobro, nek imamo zabilježeno sad na kameri. Pa nek imaš, nešto reći svako bi. Nije, ti si džuturum. Kaj si stego? A i ti si džuturum. Neka sam, šta? I ti si džuturum. Onaj koji se sad ima 5 godina, ti znači ga džuturum. Baga mi sam ja vlada. Ti si za sve džuturum. Pa jesam, hvala Bog. I ti si džuturum. Slušaj, ti si... To je najbitnije zdrav sam. Slušaj, ti si džuturum, a džuturum. Rekao ti si za džuturuma džuturuma. Najbitnije je kako se ko osjeća. Tako je, Rabija. Ja sam, Boga mi osjeća mlad. Nemoj još biti, ja sam mlad. Rabija i ja smo mladi duo. Ja, mi smo. Daj, dobro, malo ga filmu. Kako
Kore, hajde. Strašno, čujem ga. Pa nije mi čudo što sudeblj, hoćeš fila da jedeš. A hoću da jedem, ti ga jedeš. Najedem ga ja. A hej! Pitaj Amiru, jesam ja prošli. Sada ti mlatiš, sve ne jedeš, sve mlatiš. Jo, evo Amira, daj sada Miru oblata. Vidim. Sve ti kao ane mlatiš. Čaže, nije. A znaš što kaj, gdje ti onaj filo da mlatiš? Ja više, ja sada ti jedeš. Znam da. Joj, prevaranata, majko moja. Kad se Zeherović ovdje skupe Rabija, ti i ja smo ga najebali. Mi smo najebali Rabija. Stavi dvije lopine. Pa šta ti? Katastrofa. Ja sam Mustafagić, a vi ste Zeherović i lopine. Li, lopine. Joj, čuj ga što psuje. Ej, znaš šta? Vi ste lopine. Ne malo pusti ga. Ti, čekaj, stani ga još tamo. Pa ne znam te ja. Ne kažu. Reće ljudi ciganuka. Hoće reći vam svijetom, ali silu udo ude. Pa ti si predvodnik naš. E, ali jedi ti je bo malo previše, ne pusti. Zlatani. Zakine i gaće. Bože, saču, ovaj saču. Saču, saču, slušaj, kad pojedem fila. Znaš, ali malo stijem. Sad kad pojedem fila, slušaj. Čuti, ide malo stegnuti. Ej, ja ću... Smakaj, malo voli stegnuti onaj pas. Ej, ti sad uzmi. Evo, ako nešto steviš. A koliko sam mrša, vola stegnuti. Pa, kažeš, vola. Spadaju mu pantale. Da dišeš, normalno, jebo. Mrša sam, pa se steviš. Oj, Bože, cigalnuka ovdje kod nas. Hajde, ljudi, izme nas. Nova godina, ljudi. Sad ću vam reći, vriđaš cigane, ne vriđamo cigane, mi kažemo cigalnuk za tako nekakve te stvari. Kad ovako puno pričamo, bro. Nemo, kada kažeš, nisi ga, ovo ljudi, pozorište. Pozorište u mojoj kući. Ovakva priča se dešava samo kod nije, kod malo ljudi, ovo nema suda. Ne znaš šta će reći, pa sad. Dobro, pa sjeti to se. Čeka, pozorište u kući, Mustafagića. Aha, ne, ovo su baga mi ovdje Zeherović, Zeherovića. Ti i ja smo bili ovdje donji. Ti i ja smo donji. Ti i ja smo donji, Rabija. Ti i ja smo donji, Rabija. Gledaj što je Zeherović kod kaj. Pa nećeš odatle, bolan, jes, vidi. Pa će ona to mazat, joj. Pa što bi sam ja zaražen, bolan? Čekaj da ražim. Pa sve jedno nije higijenski. Daj mu masku. Sad ću dobiti ovu dobro. Pa seljak! Ide, bolam, stava vam je više komandita. Daj masku, daj, pa, kroz masku. Zaboli me glava. Daj mu da stavi nešto. Daj, ba, idi nešto. E, glave, zaboli na glava više. Čekaj, stavi. Dobro. Bio, saš ti da mašiš. E, zaboli nas sve glava od vas dvoje. Zaboli nas glava od vas dvoje. Idi na ostru, idi bježi na ostru. Sad ću ti da mažiš. Dobro, nemoj više. Čekaj, odaj. Dosta mi, hvala. Evo ti, na, idi na ostru. Ljudi moji dragi, ja sad došao od prijatelja. Pogledajte ovamo šta su napravili moj kuć. Da čujem! A vi Zlatana u pidžami. Uhu! Za koga bi majka? Ma kako vam je da sada bilo, Rabija? Kako je bilo, Rabija, da sad? Živo, odlično, odlično. A kako je Zlatanu bila? Živo, živo. Isto oko prošle godine. To je kako? Nije ove još, šta će, nije još, a to je kako? A to je nikak! Kada je nema! E, meni bilo super, vala! Za koga ti majka? Ne, Bona, ne pjevaj! Venčanicu sprema! Juj, sprema! Isto vje, isto! Kada mene nema! Isto pjevaš Vendi, hej! Ko? Ko Vendi. Nisam ja Vendi, sine. Elem, svima dobro izgleda, ime dobro. I njima dobro, svima dobro. Samo vam je folio kamerman! Kamerman! Vidimo, nema nam kamerman. Kamerman, misliš? Kamerman. Šta mi učinjaš jebo, te jebo. Samo mi nešto ispravljaš. Aj, gostu. Eto ljudi, ja imam vas opet malo kasnije. Kamerman, ja sam Ersegu vas bol. Kamerman. Šta je kamerman? Kamerman. Ili semiralno govor. Vidio sam došao da vas pitam par pitanja, ali može, Rabija? Aj. Kako je te bila 2020. godina? Kako misliš? Podigni gor glavu. Kako ti je bila godina? Pa kako misliš kaka je bila? Pa je li bila dobra ili loša? Pa, srednja žalost, mogla je biti bolje, ali... Gledaj, bo na vama. Dobro? Srednja žalost.
Što? Pa zato korona, bolest, ovo ono, ali eto, valjda će nam biti 2021. bolja. Da. Zdravlje, što je najbitnije. Ako ništa, za 31.12. su upoznali tebe. evo Zlatana. Ajde, ja na redu. Da, što piješ to? Šta pijem, jel? Da. Kahava. Jel goteva oblatna? Pa bit će sutra, 30... Prvog. Kako ti to kosa izvini? Dođe mi da vristim. Razdeljak neki na sredini. Ne, ovo je frizura, dođe mi da vristim. Pa stvarno je. Što, kakva je tvoja? Lijepa. Pa lijepa je moja. Ti se nešto me nakudiš, frajeru. Pa sad ti, slušaj, telju sad ovo, ja tamo čujem Musa i kaže, joj, zbog vam, što mi je veliki stomak? Pa dobro, pa jes, pa šta ću ja sad? Lijepo ga ti. Pa jesi ti vidio druge ljude, bolam? Vidio mi. Jesi vidio druge, frajer? Pa šta hoćeš, bolam, nisam ja više momak. Za jednog 65-godišnjaka je odlično. Pa tako mi recimo, pa tako, pa to cijelim. Dobro, a kakva je te bila 2020? Strahota. Gadi mi se, gadi. Muka mi je 2020. Zato nove godine i bijeni nisu bili u Hrvatskoj, na Pelješcu na moru, tako da njima je ovo bilo, boga mi... Bili su u Neobu, bila mi u Neobu gotija, ne moj Neobu. Ali nije ko na Pelješcu. Pa dobro, nije, ali fino je bilo. Bito je da je bilo raspoloženje na nivou i onda je lijepo. Da. Je tako raje. Šta imaš da poručiš ljudima? Šta ću im poručiti? Da. Ništa. Samo zdravlje. Sve ono što oni sebi sami žele, to im ja želim. Dobro. I za kraj, Amira, da vidimo šta ima da kaže. Amira? Ja vam dođem ko šlag na tortu. Ma izvini. Kao prvo, meni je bila strava i užas. Kao... Ma ne lupaj. Ma samo malo, sad ću da ga kažem. Strava i užas, prvo što nas je pogodilo ovo zlo od korone. Nismo mogli nigdje otići na putovanje, nismo mogli otići često ni na more. Tamo gdje smo planirali, znači, sve u svemu grozno, hvala Bogu, pa je prošla, ne daj Bože dobar. Jesi ti izvini svi koji ti voliš? Jesu, hvala Bogu, svi meni, moji najbliži i oni ljudi koji nas prate i svi ljudi cijelog svijeta bi želila da prije svega budu živi i zdravi i dugovječni. Imam ja još jednu stvar za kraj. Hajde, hajde. Čekaj, narode. Svi kukuju na koronu, ne vole koronu. Ja obožavam koronu. Ja koronu kupujem. I znate šta, ja pravim maseljak od korone, znači kakav je, sve se otima za maseljak, aj burek, evo tako, znači korona nije loša, korona je dobra. Ti si unovčio koronu, bolje te briga. Dobro, Mira, što imam da kažeš? Ništa, eto, želim svom svijetu, svim ljudima koji nas prate, svima onim koje volim. Boga mi, Mira, nije se proslavila ova trpeza, moram ti priznati. Sretnu. Šta se nije proslavila? Sretnu. A puno ostalo svega. Pa još ćemo sutra. Neko ima sutra dono. Šta si pravila, hajde nam reci brzinski. Zašto sam pravila? Pa, pravila sam podvarak, pravila sam burek, pravila sam jagnjetinu, pravila sam krompir. Kolače. Pravila sam kafu. Nije kolača. Nisam ja pravila kolaču, nije dobro. Dobro, dobro. Jesam, ja sam napravila fil za oblatne, sutra slijedi premazivanje, može Amir za snim. E, da isto lako. A ja ću vam reći sastav fila. Ajde ba, to ćemo snimiti posebno sve zajedno. Neću, snimaš ti, evo ima godina dana. Dobro, Amira, hvala lijepo. Nismo ljudi ovako, traži oblate. Nismo ovako ove godine dugo lijepo sjelili. Ba smo lijepo sjelili. Pa nismo se vidjeli pet puta. Pa kako, vidjeli smo se. Pa znaš gore. Šta? Nismo se vidjeli od tebe. Zabavno ti možda ću gledat čuta. Evo, gledam gora. A vidio je što sam ovo bilo nam je super. Imali smo mesa ko drva. Ko drva mesa, Janki? To je najbitnije! Ne mogu da pojedem, evo, ostat će za dva dana još. Za dva će dana još ostat. Pite, sve što nismo pojeli za prvi maj si večeras pojeli. Pita, burek reci. Raja moja vozdra. Ljudi dragi, toliko od nas za ovaj put nazve da će vam se sjetiti ovaj vlog. Hvala vam puno od srca. Ma mi smo carevi, ba, hajde bo. Isti. On i Amira su bio isti. Pa šta nam falo? Ti jasno bio. Ko brati sestra, ko brati sestra? Ti jasno manjini. Svi smo, nas smo sve četvero isti. Pa šta hoćeš, čekaj, šta nam falo? Svi smo isti. Svi galame, svi pričaju. Svi smo isti. Hvala vam ljudi. Ma ništa vam ne fali. Hvala ljudi moji dragi. Ali mi smo univerzalni. Tako je. Ej, devo krim vam da ja kažem ljudima. Ljudi moji, hvala vam, ova godina je donijela puno pratilaca. Nemo me pratio se, nemo me pratio. I molim vas, zapratite nas svi.
Sirotinja! Pratite, molim vas! Sirotinja, i kako si teška! Još jedno, šaljite nam pozitivno John Bidena vam u Bosnu, pozitivno ga pošaljite. Tako je! Hvala vam puno! Hvala vam puno, ljudi moji dragi! Bože, bože! Volimo vas, ljubimo vas, sve grlimo vas! Oj, ljudi moji dragi! Da vam ova nova godina donese sve najbolje! Sve najbolje! Živjeli, živjeli svi! Živjeli, živjeli, živjeli! Hajde živ! Ljudi, družimo se više u 2021. godini, ako Bog da. Živjeli! Živjeli! 3, 2, 1! Sretna nova godina! Ljudi, sretna nova godina! Rabija se opustila, pa mi se stava, je! Opustila se! Samo za novu godinu! Ej, opustila se! Ćao, ljudi! To je sad! 5, 4, 3, 2, 1, sretna nova! Sretna nova, Amira! Majka ti želi najviše! Ljudi! Sretna nova godina! Rabija! I doće ko penziju, nasu pari! Ej, Zlatan sljedeće godine ide u penziju, ko će ga tad izdurat? Sad smo najebali! Ove je godine! Jesmo najebali! Nema više sljedeće, ove!